I dobrodošli ljudi, ne znam kako da krenem, zapušim mi nos, a boga mi i ne priča mi se, pretpostavljam da ste čuli ovo. Tako da, do pumpe sam vozio, ne znam da se čuje sad na mikrofon, do pumpe sam vozio i ćutim, nema šta da krenem da pričam, slušam auspuh. Tako da i sad isto vozim i slušam ga. I uživam. Današnji klip posvećujemo novom auspuhu. Ali koliko vidim, ja na današnji klip ću najmanje da pričam, a najviše ću da slušam. Mada to je možda i bolje, s obzirom da većinom lupam gluposti. Danas u suštini idemo da se provozamo malo kroz grad i da slušamo kako se čuje novi auspuh. A onda ćemo posle toga da stanemo negde, ali malo van grada. Sam baš smeo nešto novo jak gaz da mu dam, s obzirom da je tu policija, a boga mi na auspuhu piše race only use. Tako da ono, ne treba da me pitaju ni da li ima atest ni ništa, mogu samo da pročitaju da nije za klasičnu upotrebu. Ali evo gledaj, sad ćemo malo da ga navučemo. Čim se malo odaljimo, čisto da ispoštujemo ljude, da ne pravimo problem. A krenuo sam da pričam, posle ćemo da stanemo negde, da vam snimim kako izgleda. Evo, gledaj na 3000 obrtaja i gledaj sad. Vele, ja sam u šestu, brate, znači ja pokušavam toliko da vozim u niske obrtaje da se ne čuje, ali on se i dalje čuje nenormalno. Evo sad ću prešaltam u petu i četvrtu pa da dam gas. Crni, sine, znači on nije normal. Nije normal. Evo ga, puc puc. Ovo je bolesno, brate. Skidam, brate, gledam i on gore. Ja ovo skidam. Ovo nije normalno. Brate, kakav osjećaj.
Au, brate. Idemo do centra. I tu imamo još jednu stanicu. I poslije toga će da odemo, ne znam, tipa do Niške banje možemo, to je blizu. I gore da vam otkrijem šta to buči. Šta se to tako čuje. Ne znam što da pričam. Ja sam bez komentara. Pogledaj downshifting. Jednostavno ne znam što da pričam, brate, slušao. Kako se čuje, brat. Znači, naziv ovog klipa bit će Kako se čuje. Pošto, koliko sam ja provalio, je jedino to što pričam, komentarišem kako se čuje, kako se čuje. Ljudi, nemam sreću, znači, aj što mi zapuše nosi, to nema veze, nego što mi otišla kamera na kaciji. Otišla mi je baterija na kameri. Tako da, do banje ima lep prav put, kako sam ga nagario, pa pustim ga, skrene da puca, znači, morat ću ponovo, brate. Teška srca. Svakako, pošto ću da izbacim ovaj klip, nema veze.
A rekao sam da ću da otkrijem šta se to čuje. Idemo polako neka muzika i spuštam polako. Da, koje su šanse da prođem tehnički pregled Racing Use On?